Halo! Danas pravimo palačinke. I šta će nam trebati? 500 grama brašne, kašika prašak za pecivo, 500 grama mleko i 2 jaje. Also vanilu, slobodno dodajete u brašnu, ulje, dodajemo vodu i ostavimo 15 minuta. Opet dodajemo vodu. Ovo će ti biti dobro, ne smije da bude gusto. Evo su palačinke gotove. Pecivo ih napravila baš mekano. I to je to.